Zas se ovo događa. Došli smo da isteramo ovu pravdu. Oćevi matori. Oćevi matori, niste mnogo mlađi od mene, komšinice. Šta ste vi uradili toj deci? Niko, ništa, slovce nisu pročitali. Evo je! Ovako, smirite se, zvaću policiju. Seđi tamo, nemoj da ti razbije tu titaru, eti jasno. Mene da razbijaš, evo ti. Radio Mileva. Večeras u 20 na prvom.